Pročitat ću nekoliko rečenica o njemu koje je on sam napisao o sebi. Pored njega tu je urednik NIN-a i gospođa koja nam je pomogla, agent gospodina Majića, Aleksandra Delić. Miodrag Majić je sudija Apelacionog suda u Beogradu, krivično i odeljenje za ratne zločine. Tokom dosadašnje karijere bio je sudija i predsjednik Prvog opštinskog suda u Beogradu, kao i tužilački saradnik i pomoćnik. Od 2009. do 2012. predstavljao je i zastupao Republiku Srbiju pred Međunarodnim krivičnim sudom. Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu je doktorirao i magistrirao u oblasti krivičnog prava. Piše i predaje u zemlji i inostranstvu po pozivu. Autor je većeg broja knjiga i članaka iz oblasti krivičnog i međunarodnog krivičnog prava i učestvovao je u izradi značajnih zakona u krivično-pravnoj oblasti. Zakon o međunarodnoj pravnoj pomoći u krivičnim stvarima, zakon o oduzimanju imovine stečene krivičnim djelom itd. Predsjednik je Upravnog odbora Centra za pravosudna istraživanja CEPRIS. Dobitnik je nagrade Vitez poziva iz 2016. i priznanja Balkan Heroes 2018. Pored prava, voli fotografiju, muziku, logiku i književnost. 10 godina redovno objavljuje tekstove na svom blogu u kojima govori o korupciji, nepotizmu i političkim pritiscima u pravosuđu. Gospodin Dragan Jovićević, naš gost koji će večeras da vodi književno veče, je odabrao da njegova profesija bude kultura. On je novinar, pisac, scenarista i urednik kulture u NIN-u, jednom od najstarijih nedeljnika u svijetu. Objavio je 1000 tekstova u domaćim i stranim novinama, nekoliko kratkih priča, kao i 2 knjige o filmu Krugovi i kletve, kratki vodič kroz japanski J-horror i Izgubljeni svetovi srpskog filma fantastike sa Jovom Ristićem, oba u izdanju Filmskog centra Srbije. Objavio je i roman Poslednja kap, koji je bio u užem izboru za NIN-ovu nagradu. Programski je direktor festivala srpskog filma fantastike. Doktorirao je na Fakultetu dramskih umjetnosti, a autor je nekoliko filmskih scenarija, kratkometražnih filmova i video radova. Godinama je angažovan u organizaciji festa. Gospodine, izvolite. Hvala vam, hvala na ovom lepom uvodu. Hvala i svima vama što ste došli da čujete nešto više o romanu, za koji ja lično smatram da je jedno višestruko iznenađenje. A sad ću najpre da kažem i zbog čega tako mislim. Najpre iznenadili smo se kad smo čuli da Miša Majić, koga znamo pre svega kao sudiju Apelacionog suda, piše jedno literarno delo. Onda smo se iznenadili kad smo videli, ili da kažem uslovno smo se iznenadili kad smo videli da je u pitanju krimić ili thriller. Kažem uslovno jer nekako je logično da čovek koji se bavi kriminalom uđe u kriminal, pa makar ga je stilizovao. I konačno, evo sad na kraju, mada još smo daleko od kraja, iznenađeni smo i uspehom, ali pozitivno iznenađeni. Ja sam sada čuo dok smo dolazili ovde da je ovo 16. izdanje i da idemo i dalje. Znači, sasvim sigurno imamo jedan bestseller, sada smo naravno u većim zemljama, to bi imalo i neke veće, da kažem, veći odjek i finansijski, verovatno i medijski i ostalo, ali ni ovo nije tako loše za Srbiju, 16. izdanje svaka čast. Mislim da je to jedan ovako ogroman jedan uspeh za jednu knjigu koja je pritom debitanski roman, a s druge strane koja je jedna eksperimentalna knjiga. A sad ću prvo da kažem zbog čega je eksperimentalna i kada to budem rekao i napravio ovaj mali uvod, posle toga možete me prekinuti naravno u svakom trenutku i kada budem ušli u razgovor i postaviti pitanje ukoliko i vi budete imali. Ovo je jedan eksperiment zato što je thriller, odnosno žanar, već odavno prestao da bude zabavni žanar. To je ranija, verovatno vidim da ste vi ta generacija koja je čitala verovatno i Agatu Kristi i njoj slični. Pitanje ko je ubica u kući je bilo pitanje kojim se bavila ta generacija pisaca. I to je bilo onako jedno zabavno rešavanje enigme koje je nas kao čitaoce uvlačila u tu svoju strukturu zapleta.
poslednjih godina, naravno, to je daleko više od zabave. Triler je način da se uđe duboko u jednu društvenu, u jednu političku, ekonomsku, pa i kulturološku zbilju i da se kroz jedan stilizovanu priču o jednom ubistvu zapravo ispriča struktura mesta i načina našeg življenja. Pa takav je roman Miše Majića. On počinje brutalnim ubistvom. Ali vam neću reći kako se završava, pretpostavljam da ćete to sami tek da otkriti. Ali reći ću da počinje brutalnim ubistvom, što nije čudno za krimić i za triler. Vrlo interesantno napisan, nakon čega upoznajemo jednog beogradskog advokata koji je po svemu neobičan i on dobija slučaj koji deluje zapravo nimalo intrigantno. Imamo odmah utisak da on taj slučaj ne može ni da dobije i onda se pitamo šta se zapravo tu dešava. Međutim, onda se desi jedan ironijski obrt, koji je baš onako poput sudbinskog obrta kakvog imamo u životnim okolnostima i taj ironijski obrt postaje manir kojim Miša Majić vodi kroz koliko 300 i nešto strana romana, gde sve vreme priča zapravo menja svoj tok. Upravo je u tim obrtima Miša pokazao jedno izvrsno poznavanje pravila žanra, koje ja pošto je gospođa pročitala i čuli ste neko ko se bavio žanrovima u filmu na Fakultetu dramskih umetnosti, ovako i u praksi, sam bio poprilično iznenađen kako je to urađeno, jer znam da pisci beže od žanra baš zato što je on težak da se ne uđe u kliše, a da se zadovolji ono što je pravilo žanra. Znači, tu je granica između onoga što je pravilo i što je kliše vrlo tanka. I naročito kod nekoga ko prvi put piše toliko dugo literarno delo, znam koliko to može da bude i teško i ne sumnjam da je bilo i naporno, ali i zabavno. Ali kako je to zapravo bilo, čućemo kada budemo čuli prvo jedan odlomak. Zapravo, to je jedan deo koji, da kažem, je uvod, je li tako? Početak. Da čujemo sam taj početak, pa ćemo da nastavimo dalje. I tog 25. novembra, baš kao i prethodnih 20 godina na isti dan, starica se probudila tačno 3 sata i 20 minuta nakon ponoći, uperivši pogled prema prozoru sa velikim metalnim rešetkama. Nekoliko trenutaka, širom otvorenih očiju koje su jedva izvirala iz dubokih tamnih duplji, gledala je u pravcu dvorišta ispunjenog maglom, kao da očekuje da će se ovoga puta iz tmine konačno pojaviti neko. A onda je, na način na koji je to činila i prethodne 2 decenije, sa kreveta sa kojeg je visila telesnim izlučevinama isprljana posteljina, podigla jedva vidljivo telo i laganim korakom, bosa, krenula niz hodnik. Iako je na prvi pogled delovalo kao da tumara bez cilja, krećući se po ledenom ispucalom kamenom podu i pridržavajući se za vlagom nagrižene zidove sa kojih su visili komadi žućkaste farbe, nepogrešivo je došla do sobe dežurne sestre. Vrata prostorije bile su pritvorena i kroz maleni prostor do dovratka dopirali su slaba svetlost i prigušeni zvuci noćnog programa na radiju. Nije bilo potrebe da kuca. Sestra ju je, baš kao i uvek na taj dan, očekivala, znajući da će i ovog puta iz usta bolesnice, koja će narednih 364 noći provesti najvećim delom u dubokom stuporu, čuti sada već dobro poznate reči. Pomozi mi da ga oteram. Znajući za ovaj ritual, medicinske sestre su se danima pripremale, dogovarajući se o učešću u jednom od najneobičnijih događaja u ustanovi u kojoj čuda nisu nedostajala. Poput ostalih zaposlenih u psihijatrijskoj bolnici u Kovinu, odavno su prestale da se iščuđavaju fenomenu trnove ružice kako su staricu, zbog neobjašnjivog buđenja u tačno određeno vreme, prozvali senzacije gladni novinari. Ponašanje njihove neobične pacijentkinje godinama je bilo predmet interesovanja najeminentnijih psihijatara. Oni su za misteriozni unutrašnji časovnik bolesnice pronalazili najrazličitija objašnjenja, počev od specifičnog oblika šizofrenije, pa sve do uticaja nadprirodnih sila. A onda su i stručnjaci odustali, prepuštajući misterioznu oštićenicu kovinske psihijatrije njenim redovnim terapijama i vremenu,
koje će ubrzo, verovali su, objašnjenje za njene nedokučive postupke odneti tamo gde pravim tajnama možda jedino i jeste mesto. Ove godine dužnost da sačeka staricu i otkrati je do zajedničkog kupatila pripala je 25-godišnjoj stažistkinji iz Pančeva. Kako je ovo bilo njeno vatreno krštenje, koleginice su je prethodne večeri detaljno pripremile za ono što se od nje očekuje. Nakon što je u memljivom kupatilu starici pomogla da skine spavačicu, stažistkinja ju je odvela ispod zarđale cevi na čijem kraju se nalazila iskrivljena metalna ruža. Ledeni mlaz crvenkasto smeđe tekućine jurnuo je sa plafona, poprskavši po ruci devojku. Iz njenih usta izlete psovka. Međutim, sitno telo starice, koje je podsjećalo na pokazni skelet iz amfiteatra medicinskog fakulteta umočen u sivkasti i rastopljeni vosak, nije se ni pomaklo. Pacijentkinja je od svojih domaćica uvek na ovaj dan zahtevala da je okupaju. Nakon što je sunđerom sa štićenice skinula naslage prljavštine, stažistkinja ju je, pažljivo poštujući nepisani protokol, posadila u stolicu ispred dugačkog naprslog ogledala, gde joj je unapred pripremljenim makazama posekla pramen kose. Pregršt cevi dlaka, bez reči je spustila u tanku smežuranu šaku, a onda se bez reči udaljila, nastavljajući da iz prikrajka sa interesovanjem posmatra čudni noćni obred. Držeći u ruci prethodno izrezani pramen kose, starica se laganim korakom uputila ka izlazu zdanja, koje je pre više od veka predstavljalo pograničnu vojnu kasarnu, i dalje bosa, ne oklevajući, zakoračila je u dvorište pokriveno tankim slojem prvog novembarskog snega. Tragovi koje je sitnim duguljastim stopalima ostavljala po prtini ukazivali su na nepravilan hod i neku, ko zna u kojoj prilici stečenu povredu, jer su joj otisci nožnih prstiju sa desne strane bili gotovo nevidljivi. Posmatrajući je sa ulaznih strana vrata bolnice, stažistkinja je uočila kako se približava jednom od udaljenih stabala obraslog u bršljen, u čijem podnožju je bila biljka penjačica na samim počecima osvajanja najudaljenijih delova davno zasađene topole, stvorila gust, duboki tepih. Tada je sigurnim pokretom ruke odnekud iz dubokog sloja po zemlji rasutog šiblja izvukla malenu staklenu posudu, u ovu stavila pramen kose i podlakticu desne ruke prinela ustima kao da je ljubi. U narednih nekoliko trenutaka čitav ritual bio je priveden kraju, ali je starica prethodno jedva čujnim glasom, gotovo pevušeći, izrecitovala nekoliko strofa kakve molitve ili kletve na jeziku koji je mladoj devojci iz daljine zazvučao sličan onom kojim joj je na nedavnom letovanju u Hurgadi sa razglasa iz džamije svakog jutra budio hodža. Povratak starice u Odo je odvijao se istim putem kojim je i došla, tako da se većina u mladom snegu ostavljenih tragova gotovo u potpunosti poklapala. Jedina razlika bila je u tome što su s ovom prilikom nevidljivi prsti utapali u obrise pete suprotne noge, dok je otisak suprotnog stopala ostavljao jasniji dokaz o povratku. Jednako tiho kao što se i pojavila pre nepunih 20 minuta, starica je nestala u tami sobe u kojoj će nepokretna provesti većinu naredne godine. Zatvarajući masivna vrata kovinske psihijatrije i vraćajući se ka sopstvenim odajama, stažistkinja je na dugačkom kamenom podu koji se prostirao između zidova oljuštene farbe na nekoliko mesta primetila tragove sveže krvi. Ipak ni nju, baš kao ni njene prethodnice svih ovih godina, ovo otkriće nije uznemirilo. Za nekoliko trenutaka, kada njena pacijentkinja utone u dugotrajni san, gazom će joj previti ranu na ruci. Znala je da je reč o povredi koju je, izgovarajući nerazgovetne stihove, starica sebi nanela nekolicinom preostalih zuba. I na ovaj deo rituala čudesne štićenice, njene koleginice, upozorile su im vreme. Hvala vam puno. Ako ste mislili da smo slučajno odabrali deo koji geografski pripada ovom kraju, grešite. Vrlo smo namerno odabrali. I ja pretpostavljam da ovo je sad i trenutak kad može gospodin Majić da vas najpre pozdravi.
a onda ja da ga pitam, vi ste u stvari bili ovde kad ste pisali roman ili ste izmislili zidove Kovinske bolnice? Ne, ja sam još jednom dobroveče svima i hvala vam, divni ste što ste došli u ovolikom broju. Ovo je stvarno verovatno najintimniji, ja mislim, prostor u kojem smo do sada bili, ali meni i najprijatnije nekako. Ovo je stvarno mesto među ovim knjigama. Ja zapravo nisam bio nikad u kovinskoj psihijatriji. Bio sam jednom, dok sam davno bio i sam gotovo pa stažista u sudu, u obilasku nekakvom, ali to je bilo s polja uglavnom. Onda su se plašili, bili smo mnogo mladi, pa nas nisu puštali skroz unutra. Kasnije sam puno provodio vremena po raznoraznim psihijatrijskim ustanovama, ali nikako nisam dolazio do Kovina. Međutim, očigledno te neke refleksije koje povučete u mladosti vam ostanu i poželite negde u priči da to razradite. Tako da je meni ta slika kovinske psihijatrije, koju sam samo s polja mogao da vidim iz dvorišta, ostala interesantna za ovu priču. Da, uvek je bolje za pisa kad ne vidi ili kad ne zna ono o čemu piše, onda može više da razmašta, da se prepusti sebi i svoj introspekciji. Da, ako ima mašta. Ako ima mašta, naravno. Dobro, vi ste nam pokazali da imate. Kako vam sad izgleda, evo, rekli smo na početku, 16. izdanje, veliki je uspeh, velika je i publika. Kako vam sad izgleda čitavo ovo putešestvije, ako mogu tako da kažem, od trenutka kad ste postavili priču, verujem da nije bilo lako pisati je, preko objavljivanja romana, pa evo, i promocije koje traje već godinu dana i dalje ima puno zainteresovanih. Da, veoma naravno interesantno. To je bio potpuno nova ekskurzija, naravno, za mene. Ja sam dugo odlagao da se upustim u pisanje, ako je to moja ljubav nekakva davnašnja. Mislim da sam ti to rekao, da sam se ja plašio zapravo da se upustim u pisanje i sam sam sebe sprečavao, zato nemojte to raditi, ne sprečavajte se kad nešto želite da radite. Obično smo sami sebi najveća kočnica, pa tek onda sve ostalo. Nekako sam ja uvek mislio da pisanje treba da se bave samo ovi pravi školovani pisci i šta mi tu ima da radimo. Međutim, ta priča je nekako bila u meni i evo i sad drugu neku stvar koju pišem. Čini mi se da dođe trenutak kad shvatite da je neka priča vredna pričanja. Bez obzira da li umete da to iznesete, da li ne umete, ali neka priča vredi, makar je neki unutrašnji moj oči bio, da je to vredna priča da je podelim sa drugima. Pri čemu ona jeste u svojom izvoru nekakav slučaj davni koji sam radio, ali naravno izmaštan u najvećoj mogućoj meri. Ali da, to je jako teško. Ja sam verovao u tu priču od početka do kraja i kad sam tražio izdavača, što svaki pisac početnik je verovatno najteži taj deo, ja sam bio uveren samo da neko to objavi, to će naći svoje čitaoce. Međutim, moram priznati da stvarno nisam mislio da će u ovako kratkom roku doći do toliko izdanja, evo na pragu smo i nekako ugovora za seriju i sjajno je, ali još interesantnije je to što dnevno i dalje dobijam mailove, pisma, pozive ljudi koje ta priča dirne očigledno, natera ih na neka svoja razmišljenja. Puno puta čujem sjajne komentare, ljudi, čitaoc ode dalje u priči nego što je pisac otišao u nekim segmentima. To je ta lepota priče. Svako od nas, zato se, ja mislim, ali tu si ti pozvani da kažeš zašto se tako često razočaramo filmovima nakon priče, zato što su naši filmovi u glavi, teško ih je potrefiti. Pravi čitalac, pravi najbolji film na svetu od knjige. To je ono što je lepo. Da. Pričat ćemo posle o seriji, mada pretpostavljam da je to još uvek u ranoj fazi, ali ono što je svakako jeste da je, što su, i ko nije čitao, a čuo ovaj odlomak s početka, pisana je vrlo slikovitim jezikom, vrlo filmskim jezikom, vrlo deskriptivnim. Međutim, kako izgledalo zapravo rečima estetizovati nasilje? Pa da, tu sam pokušavao da učim koliko je moguće, da vidim od onoga što sam čitao i što čitam šta je ono što mi se sviđalo, da probam da pronađem sledeća scena iza ko bude čitao, da ne otkrivamo sve, ta scena početnog nasilja. Recimo, evo mogu otkriti da sam je razmišljao iz nekoliko uglova da je pišem i na kraju sam shvatio da je ugao, da je taj point of view u stvari treba da bude čovek koji će stradati u toj sceni. Da kroz njegove oči hoću da predstavim tu scenu.
da pustim čitaoca, da, ja sam shvatio da u tom momentu to što se dešava će najuzbudljivije, najplastičnije biti iz ugla onoga ko je vezan na krevetu i ko u jednom trenutku shvata, zapravo već tad shvata ono što će čitalac shvatiti mnogo kasnije, ko je ta osoba koja to radi, i ne samo ko je ta osoba koja to radi, nego zbog koje priče on to radi. Tako da mi je nakon prekomponovanja tih uglova, odakle bi tu scenu najbolje bilo opisati, na kraju bilo, to treba da bude čovek koji će umreti u toj sceni. I onda mi je to, i onda se kroz to javila, čini mi se, i ta neka, uslovno rečeno, estetika tog momenta, koja nije, evo, pominjali smo dolazeći ovamo jedan drugi roman, koji takođe mislim da jako estetski govori o užasnim stvarima, Američki psiho, ko nije čitao, ko jeste, ali to je slična. Ima sličnih epizoda tu. Međutim, da ne otkrivamo mnogo radnju, pošto ja sam... Ne smemo. Da, mi ne smemo. Ja sam donekle ispričao šta se tu dešava, baš do jedne tačke kada zapravo kreće mnogo, da kažem, složeniji zaplet. Međutim, taj složeniji zaplet podrazumeva nekoliko narativnih tokova. I ja verujem da uopšte nije bilo lako isprepletati. Kako je to tebi izgledalo? Izvinite što smo nas dvojice ovako na ti, ali stvarno intimna ovako atmosfera. Svi ste tu blizu. Vi ste nas inspirisali, da. Ovde krenuo sam i da sipam po stolu, kada su pustili, obično su te sale što udaljene. Zato kažem, slobodno si vi uključite. Pa nisu sve odmah nastale. Mislim, lagao bi kada bi rekao, a nema razloga da kad se piše tako velika stvar, da vi odmah od početka do kraja vidite sve. Ja se trudim da, evo, i ovo sledeće što pišem i još neke stvari, da vidim neku mapu puta, kako se to kaže, da vidim otprilike gde idem sa pričom, onda krenem da je pričam, i onda se zaista neki likovi, neke scene počnu javljati same za sebe, ali bukvalno, znači neki lik koga namenili ste mu malu stvar, pošto ja kažem počnete vuče za rukav i kaže čekaj, primeti me, ja mogu da imam mnogo ovde ozbiljniju ulogu. Sad neki te povuče pa ti shvatiš, ok, ti misliš da možda imaš, pa ne možeš, a nekog stvarno primetite. I oni zapravo povuku te neke narativne linije. Definitivno je od početka Nikola Bobić postojao kao centralni lik. Kažu čitaoci koji su čitali da se vidi da sam s njim možda najintimnije vezan kroz pisanje. Jeste, njega sam zavolao zato što je on zapravo jedan čudan, on je atipični heroj, on nije tipični heroj, on nije čovjek bez mana i straha, on zapravo ima više tih nekakvih mana nego vrlina. Njegov život je bremenit problemima, nekim zavisnostima i tako dalje. I on, jedna od njegovih očigledno zavisnosti i nerešenih partija u životu su ti odnosi sa ženama koji se pojavljuju, i on zapravo uskače u ceo taj case, u ceo taj slučaj iz početka, želeći da pomogne ženi koju nije nikada potpuno preboleo, da je bude od koristi, a zapravo se uvaljuje u potpuni košmar koji će se tek vremenom pokazati u šta je ušao u tom slučaju, koji ste lepo rekao da iz početka deluje, on praktično pristaje na početku da izgubi slučaj da bi njoj pomogao, jer slučaj deluje da je takav da je sve jasno, ne vidivši ni on, spostavit će se ni ona, da je to samo vrh ledenog brega i da apsolutno ništa, kao što se često deša u životu, nije onako kao što izgleda na početku. Da. Što se Nikole Bobića tiče, sad moram malo da napravim jednu digresiju. Kad smo ti ja pričali u maju, radili intervju za NIN, kad je tad knjiga tek izašla ili je tad bilo, nije, već je bilo negde, mesec i po dana, da. Isto si mi to rekao za Nikolu Bobića kao glavnog lika. Međutim, sad pripremajući dolazak ovde, ja sam ponovo prošao kroz knjigu i ja sam zapravo njega video sve vreme tvojim likom. Sada. Pa me zanima malo dublje u stvari taj lik. Onda sam vidio neke sličnosti. Ti si mnogo toga njemu dao. Godinu rođenja, horoskopski znak. Tek sam posle vidio da si ti dosta više učitao nego što bi voleo da se s polja to vidi. Međutim, on se zaista ovako, kad te čovek pogleda sad ovako i kad te zna, on se poprilično razlikuje od tebe. On je poprilično anti-junak. Je to neki tvoj autoironijski... Autoironija prema samom sebi. Jer on je zapravo negde sličan, negde mnogo različan. Prvo, Nikola Bobić izuzetno zgodan muškarac. Tako da nismo slični. Onda imamo to neke godine, imamo te neki znak. To je još
to je još jedan od zaista mojih onako prijatelja koji komentarisao roman primetio, kaže da li nam je zaista podvukao deo sebe, ali zaista mislim da ne. Naravno da neke stvari, kažu, uvek kada pišeš junaka s kojim se vežeš, neizostavno povučete i neke mu stvari prepustiš. Mada odmah ću ti reći, demantovat ću te dotle, da imam bar 3 dobra prijatelja, advokata koji se kunu na svim proslavama da su oni Nikola Bobić. Ali oni su advokati. Znači, nećemo... Njima je to deo posla. Ali zaista su duboko uvereni da su oni taj, čak su me opet nedavno priterali da im kao priznam, kaži pošteno da nije on, da sam ja i tako dalje. Tako da ima tu raznih stvari, zanimljive su anegdote, pogotovo kada se roman pojavio, kada je taj neki prvi, drugi krug čitalaca prošao kroz njega, zaista je bio čitav niz nekakvih mailova dama koje su ukazale, molim te, reci nam je li on stvarni nekakav lik, kao ako jeste, da se upoznamo. Ja naravno sam krio identitet i malo sam štitio tog lika, rekavši im da pripaze da nije on tako sladak i da je problematičan. Ma gde je bio? Da, nije. Ma gde je bio? Nisam ja. Da, dobro. Ne, ja sam se to samo malo našalio. U stvari ste da napravim jedan most prema narednom pitanju. Prosto primećujem da u ovo vreme i globalizma i tog, da kažem, i sad potpuno jednog novog stila življenja i ustrojstva u kome se nalazimo, antijunaci u stvari postaju junaci. Imamo, evo, baš onako na filmu jedan ekskluzivan primer sa Jokerom. Imamo u tvom slučaju Nikolu Bobića. On se upušta vrlo svesno u rizik da će da nastrada, ali veruje u ideal. Dok čitamo, mi postajemo deo njega. On postaje zapravo deo nas. Nebitno ko je on ovako personalno bio dok si ga stvarao, ali on jeste deo nas. Mi se na neki način povezujemo s njim i mi tražimo odgovore na ta neka viša suštinska pitanja. Da li se slažeš sa mnom? Pogotovo sad, opet, doći ćemo i do tog dela, ali pretpostavljam da sada već publika i zna, jer malo je sada teže pričati o romanu, jer prošlo je ipak dosta vremena kad smo ti ja pričali, još se nije toliko znalo, sad se znaju neki već zapleti, dosta toga, ipak internet je brži od nas. Tako da zna se da postoji čitav taj jedan deo sa silovanim ženama i ostalo. Da li je on naš glas razuma? Da li smo mi svi antijunaci u vremenu u kome živimo? Ajde malo da podignem to pitanje ovako malo više. Ja ne mislim da smo svi antijunaci, ali ono što definitivno mene interesuje i kod junaka, kada ih sve više raspisujem, kako sve više zaranjam u tu priču literature, tako i u životu uopšte. Mene interesuju ljudi koji nisu crno-beli, koji su trodimenzionalni. Kakva je zapravo većina ljudi? Samo se ljudi trude da postanu ili jednodimenzionalni kako bi se uklapali u nekakve šeme u kojima opstaju. Traže od tebe da budeš lep, ti ćeš biti lep. Traže od tebe da budeš ćutljiv, ti ćeš biti ćutljiv i tako da. Ali većina ljudi nije to. Većina ljudi ima svoje tamne strane, svoje tajne, svoje sjajne, uzvišene strane, neverovatne strane, i ja to gledam po prirodi posla svakodnevno u Sudnici, koja je jedna sjajna pozornica života. Tu vidite tu igru, tu predstavu dovedenu do ekstrema, gde ćete pre videti kako se ljudi ponašaju u neobičnim i nenaviknutim situacijama nego u Sudnici. I tu vidite da se divni ljudi ponašaju jezivo, često, i da se nekakvi grozni ljudi povremeno ponašaju divno. Meni tu nastaje lik i tu on meni postaje zanimljiv. Kada dobar čovek počinje da čini grozne stvari zbog određenih okolnosti i kada čovek koga smatramo nekakvim monstrumom ili u stvari prepoznamo da je kadar ili da je i činio i čini neke sjajne stvari. E sad, kod Nikole koji je ovde junak, to nije baš toliko možda dovedeno do ekstrema, jer bi onda bilo to nije Joker. Joker nije sigurno, samo sam napravio kao antitezu. Nikola, meni se kod Nikole dopalo i mislim da nešto i od ovoga što sada pišem ide tim pravcem, kao što smo rekli, on ima puno mana. Ja volim te ljude ali ljude koji su uspeli da sačuvaju, znate kockar sam, ne znam, pijanac sam, nisam veran, ali ne dozvoljavam korupciju.
to su meni jako interesantni likovi. Nikola je nešto slično tome. Nikola je promašio gomile stvari, nije ostvario porodični život, ali ne dozvoljava to zrno čuva u sebi i drži se za to kao slamku. Ja ne ulazim u političke slučajeve i nisam potkupljiv. Na kraju će ipak ući u politički slučaj, ostaviti još za zadnju dlaku će se zadržati, ali neće biti, uspeće to da ga očuva. Mislim da je to vrlo interesantno i da je tako i u životu. Ako čovjek uspe da nađe to zrno koje neće da dozvoli po bilo koju cenu da mu unište, ja mislim da on onda ostaje na zemlji i postoji. Bez obzira šta, skrivio, zgrešio, opio se, rasturio nekad i porodicu ili šta god se desi, ali ako sačuva neko zrno onoga što ne da, to ga čini. Ako je sve podložno promenama, onda se tu gubimo, ja mislim. Tako da je meni Nikola, on je na kraju sačuvao samo to. Ja neću prodati na kraju svoj obraz i obraz porodice, da ne širim dalje priče, nego ću ostati do kraja. Da, je li bilo pitanje ili se to meni učinilo? Slobodno komentarišite i pričajte. Ima vremena, da čujemo mi zapravo kako se to ljudi ponašaju iz jednog odlomka, pa ćemo da nastavimo sa pričom dalje. Prvi put, od kada je sve počelo, osjećala je strah. Stvaran, opipljiv. Nakon što je od Nenada čula šta se dogodilo u palati, znala je da ih može spasti samo čudo. Neki njegov ishitren, neočekivan potez koji bi razotkrio njegove namere i pružio im nedostajući krunski dokaz, ali bilo je jasno da se to neće dogoditi. Gad je bio mudar. Informacije koje je dobijala govorile su da se ponaša sasvim uobičajeno i da vrijeme mahom provodi u stanu. Jednim delom duše nadala se da će Bušatlija na današnjem suđenju pustiti Branka iz pritvora i izazvati njegovu reakciju. Tako bi stvar postala očigledna. Bila je spremna da žrtvuje jednog ludaka koji joj nije predstavljao ništa, za dobrobit drugog ludaka koji joj je bio mnogo toga. Pored toga, Bogdan ju je upozorio da će hapšenje moći da ukoči svega nekoliko dana, ne više. Zaigrali smo se nikad. Ovog puta ni on, koji se hvalio svojim nepogrešivim osjećajima koji ga nikada ne izdaju, nije uspeo da predvidi epilog. Mirisalo je na konačni kraj. Što je najgore, sve će biti tako brzo i lako. Kada uhapse Nikolu, znala je da dalje neće moći sama. Koliko god ju je povremeno nervirao i sam pogled na njegove guste izvijene obrve donosio je sigurnost. Iako je od početka verovala da zna ko je ubio Kovača, priznala je sebi da je tek istraga koju je smatrala još jednim odrazom njegovog ludila dovela do mogućnosti da njene tvrdnje budu dokazane. Tek sada pred sobom je imala sliku, nedostajao joj je. Samo što će sada za sve biti kasno. Kada uhapse Nikolu, a nju razreše i ponize, više neće biti šanse da bilo šta dokazuje. Ostaće sama. Jedan po jedan napuštat će i malobrojni prijatelji. Bogdan Ivanović verovatno među prvima. Objasnit će joj da duže nije moglo, da je učinio sve što je bilo u njegovoj moći. Nestaće i Nenad. Pritisnut dugovima, vratit će se praćenju nevernih muževa i poslovima povremenog paparaca. Za njima na put će krenuti ostali povremeni tapšači po ramenu i javi ako ti bilo šta treba foliranti. Samo smo u porazu svoji. Razmišljala je o tome čime će se baviti kada sve ode do đavola. Advokatura joj se činila kao logičan izbor, ali strepela je kako će je i tamo gledati. Najurenog tužioca u komori sigurno neće sačekati crveni tepih. U poslednje vreme advokati su posebno naoštreni na sudije i tužioce koji pokušavaju da pretrče na drugu stranu. Moglo bi se dogoditi i da je ne prime. Život uskoro može postati baš ružan mala. Natočila je čašu šablija i pogledala se u ogledalo. Starila je. Osjetila je žaljenje za lepom devojkom koja se sećala. Po svemu sudeći, na nekoj od početnih stranica ušla je u pogrešan voz. Borila se sa suzama koje su se gurale. A onda je otišla do biblioteke. Nije uspela odmah da je pronađe. Male crne korice bile su skrivene u redu viših krupnijih knjiga. Nikada sebe nije smatrala vernicom, pravoslavkom, bilo čim. Majka, udovica, profesor muzike koja se borila za opstanak s malim detetom, usadila joj je od malih nogu racionalan pogled na svet.
svetonazor od kojeg nije bilo previše mesta za duhovna preispitivanja. Čitala joj je Bukovskog i Sartra, pokušavala je da je obuči kako da preživi u surovom svetu muškaraca. Plašila se kako će se snaći jednom kad nje više ne bude da joj slaže boje. Prvi put otvorila je korice tajanstvenog štiva. Sitna slova izgusnuti redovi ukazaše se na žućkastom papiru prvi put pred njenim očima. Sećala se da je kao devojčica povremeno viđala oca kako drži knjigu u rukama. Ni sama, ne znajući zašto, kao da joj je nevidljiva guvernanta tako naredila, kleknu na pod i privi na grudi knjigu crnih korica. Ne umem da se molim, tiho prozbori, i znam da nije pristojno obraćati se samo kada čoveku nešto treba. Nekoliko trenutaka je ćutala, ne znajući šta da kaže, a onda istim ravnim tonom, kao da se obraća više sebi nego Bogu, još tiše nastavi. Molim te svom dušom da mi pomogneš. Ne znam da li te ima, ni kako meriš stvari. Ne znam ni šta je kod tebe dobro, ali sam sigurna da ja nisam zlo. I da nije ni nik. Zato, ako možeš, učini da sve ovo nekako završi dobro. Obećavam da ću, ako sve ovo ipak preguramo, pročitati tvoje reči i da više neću biti sa oženjenima. Inače, ja sam Ana Basta, i ako to nešto znači, kao mala ostala sam bez oca. Brzo, kao da čini nešto zabranjeno, prekrsti se, nevešto, najpre na pogrešnu stranu. Osjeti čudnu smirenost, onu koju nije osjetila još od poslednje večeri koje se sećala sa njim, kada ju je, dok se oporavljala od upale pluća, okupao, osušio je dugu kosu i još dugo u krevetu čitao Malog princa. Hvala vam puno. Meni se čini sad i ovako, kada slušam, a i sada dok sam ponovo čitao, kao da je glavni junak, on se fizički zove Nikola Bogović, međutim, meni se čini, ne znam da li ćeš se sad složiti sa mnom, da je zapravo glavni junak tvog romana sama smrt. Ti ulaziš dosta u temu smrti, kako je ljudi prihvataju, bilo da su sećanja u pitanju ili trenutak kad se ona zaista dešava. Kako je izgledalo, da kažem, pisati, jel da? Sedeti u 4 zida i opisivati trenutke smrti? Da, ovo mi nisu postavili, to znači da ste ti stvarno duboko poninu u ovu priču, i to je ono što kažem, da ljudi neke stvari vide za koje ne očekujete da će vide, a nekad vide neke stvari koje ni vi ne vidite. Ovo je retko očekujem da neko vidi, ali pa kako izgleda, to su te teme. Prvo, moj posao je vrlo vezan sa različitim oblicima i suočavanjima sa smrću, što je jedno od najneprirodnijih stvari. Čovjek se ne može naviknuti na smrt. Sećam se uvek jednog od očih prijatelja, lekara, koji čitav život ljude izbavljao i ispraćao u smrt. Pred kraj života mi je rekao, kaže, jedino na što se nikad nisam zapravo navikao, to je susret sa smrću. To je nemoguće, ceo život sam sa time, to je najneprirodnije. Ali istovremeno to je i, kako da kažem, i uzbudljivo, i mislim da kroz to suočavanje mi ispitujemo i sebe. I postavljajući i junake u situaciju da se suočavaju sa smrću, oni sami počinju da žive, jer onda osluškujete šta oni govore, šta govori u konkretnom slučaju Ana, da ne govorimo, ali da naslutimo ipak jedna onako vračarska šmizla s početka romana, koje je jako malo toga bitnog od onoga što je stvarno bitno, koje je važno da ima lankom, da izgleda dobro i da ima nekako svoju karijeru. Kako izgleda kad stvari počinju u životu se usložnjavaju i šta tada iz nje izlazi. Izlaze daleko dublje stvari kojih ni ona nije svesna. Znači, nju oblikuje situacija i scena koju smo upravo čuli je scena gde je ona prvi put dovedena do ivice, iako je mislila da su njene ivice potpuno druge, kada je ostavi mladić ili kada joj se desi nešto drugo, ali sada prvi put izlazi na crtu sa ozbiljnim životnim pitanjima i šta radi, to je isto interesantno, to je kao što kažu svi mi koji ne verujemo pred smrt postajemo vernici. Ona traži očevu knjigu koja se seća jer shvata da više nema ona sama odgovore, da su tu sad nastupile stvari za koje mora samo da proba da se obrati nekim drugim silama
koje ona uopšte ne poznaje. Ali da, to je kopanje teško, što kažeš, lepo si to uočio, jer uvek si u pisanju sam, i to je i dobro i loše. Možeš dublje da zaroniš, to je dobra strana. Loše je što nikad nemaš predstavu kako će se to što izlazi iz tebe reflektovati na nekog drugog. Kažu, zamisli čitaoca, međutim ja ne mislim da je to moguće. Mislim da je to više štos. Možda nije ni važno. Pa nije da nije, i možda i jeste, ali ja to ne uspevam. Ja pokušavam tada da kopam po misli. Ja mislim u tom trenutku stvaranja. Da, imati fotorobot je zapravo, onda bi vas ograničilo na neki način. Da, ja pre kad si rekao ovo, pogotovo te teme smrti, koje kao što vidimo reflektuju se i na roditelje kod naših likova, gde su to ostale nerazrešene, jer nama roditelji obično ne razreše te stvari. Ma kako dobri bili, nijedan nas roditelj ne spremi na te najveće teme. Ne spreme nas kako da sutra, kad budemo umirali, odemo. I to ostaju nedopričane priče nas i naših roditelja. Oni obično odu pre nego što budemo dovoljno zreli da s njima otvorimo te teme. I onda to junaci pomalo to ako nespretno otvaraju kada je već taj dijalog zatvoren. Kada dođe do toga. Međutim, na višem nivou ti zapravo govoriš o drugim neotvorenim temama, jer rasplet romana odlazi u 90. U ovom post-jugoslovenskom dobu. Pretpostavljam da sada se tvoje prvobitne zapravo pozicije, sudije, mnogo više znaš tih traumatičnih priča iz 90-ih, samo si jednu utkao u tkivo romana koja nije zanemarljiva. Naravno, ih ima mnogo, neću te pitati koliko ih ima, jer mislim da niko ni nema odgovor na to pitanje, ali koliko je zapravo, kada se stilizuje, potrebno ući u dokumenta i pitati se šta se u stvari desilo u realnosti. Kada se piše roman... Po mom sudu postoji jedna tačka koju ne treba prelaziti, jer ono što nužno može da vas povuče, to je onda dokument. Ja se trudim da, evo i u ovoj situaciji sa decom zla, pogotovo sa tom temom silovanih žena koje su dovođene ovamo, uđem do određenog momenta gde znam šta se dogodilo, ali ne do preteranih detalja koji će me povući nužno da pišem dokumentarni prikaz, makar i jedne ravni. Skoro sam objašnjavao među pravnicima, čuo sam da ovde ima i pravnika i drago mi je zbog toga, pozdravljam ih, da pitali su me koliko ti pomaže to što si sudija i rekao sam da sam vrlo ovako imam ambivalentan odnos i dalje, prema tome ne znam da opredelim. Mislim da s jedne strane naravno da pomogne kad ti imaš nekako predznanje i kad neke stvari sa kojima se pisci koji nisu iz te branše grče da saznaju kako forenzika radiš da se dešava, tebi je to dato, ali s druge strane zaista moraš, ja bar moram ozbiljno da skinem taj šešir sudije kad sednem da pišem literaturu, jer mi smo iskvarenog jezika, mi smo jednog dosta birokratizovanog jezika i ako bi tako pisao bilo kom čitaocu, izgubio bi ga momentalno, što bi rekli klinci, smorio bi ga. A jedino što ne smeš da radiš čitaocu kada je thriller u pitanju ili nešto što pretende da ima i thrillersku ravan, to je ne smeš da smaraš. Sve ostalo možda i možemo ti oprostimo, ali ako si dosadan u tome što pišeš, gotovo je, ostavljamo te i ne čitamo dalje. A mi sudije smo dosadni, mi smo generalno, kad kažem dosadni, mi smo naučeni da budemo birokratizovani, da govorimo nekakvim šematskim jezikom, i ono što je čak zanimljivo umemo da kažemo dosadno. I onda to zaista te šešire čovek mora nekako da ume da rasporedi. Ja osetim kad postajem sudija u pisanju i to me jako iznervira da stanem i onda moram da bacim taj šešir. Mada kažu da sve češće, da bi ti sve češće trebalo da ostanem kad postanem pisac u suđenju. Da i tu treba da stane. Sada ću ti pitati nešto što ste već pitao, da se ogradim odmah, ali pošto znam sigurno da nisu čuli naši gosti tvoj odgovor, pa da ponovim, zapravo tu priču o silovanim ženama čuo si od moje koleginice iz Nina, Tanja Nikolić Đaković, koja je to radila kao feljton nekada ranije i ona ti je tu celu priču ispričala. Ti joj se na kraju knjige zahvaljuješ, kažeš da je u pitanju jedna od najemotivnijih priča koju si čuo ikada to je druga ruka, tako? Pa da, iz druge ruke. Šta je tu bilo toliko emotivno? Možda nam otkriješ možda tok te priče
koje su, znači u pitanju su 90. i u pitanju su žene koje su bile silovane, ali naravno ta priča je na mnogo većem nivou nego što je u stvarnosti, nego od dela koji si ti iskoristio u svom romanu. Da, zapravo kao što si rekao, dve su neke priče u romanu, jedan taj slučaj koji sam sudio i jedna ova priča koju sam ja zapravo prvi put, kada je reč o ovom podneblju, kod Tanje Nikolić Đaković pročitao, to je jedan serijal bio u Ninu, vezan za žene koje su bile silovane na ovim različitim prostorima u ratovima i koje su kao posljedica tih silovanja rađale decu. To je jedna od tema koje mene momentalno kada sam je dotakao, ne više kao sudiju, kao čoveka koji se bavi ljudskim sudbinama, dotakla ozbiljno i onda sam počeo po njoj da istražujem. Pročitao sam naravno prvo sve što je Tanja napisala, onda sam otišao dalje, onda sam čitao strane tekstove, onda sam čitao o drugim ratovima, Južnu Ameriku, Istok, Drugi svetski rat. I shvatio sam da je to jedna od kako bih rekao, zataškanijih, najneverovatnije prećutanih priča, i to ne samo sada, a ovde posebno. I kada sam sa Tanjom sedeo, rekavši davno, više se ne sjećam kad je to bilo, kad sam je rekao da imam nameru da između ostalog u romanu tangiram i tu priču i da bi voleo da, Tanja je divna bila, ona je bila spremna da mi da sve svoje kontakte, ja na kraju sam je se zahvalio i nijedan od tih kontakata nisam iskoristio jer sam odmah shvatio da bi bilo kakvo kopanje naknadno po sudbinama tih ljudi, zato što ja pišem roman, bilo potpuno nefer, ali sam je pitao kako je moguće, Tanja, kako ti objašnjavaš da ta tako strašna, i ne samo strašna, to je onako priče koje se graniče sa kompletnim našim pojmovima, moral, filozofija, sve dotiču. Znate, sad vi imate decu koju ne želi niko, koje su ipak deca, koje su počela neke svoje živote i trebalo bi da imaju nekakve svoje sudbine i trebalo bi da mogu nešto da učine u životu, a zapravo su u startu osuđeni na to da ne postoje. Kako je moguće, rekao, da tvoja pisanja nikad nisu došla do čitanosti? To je priča koja bi negde mogla da osvoji Pulitzera kad se istraži. Onda mi je ona rekla jednu stvar o kojoj nikad nisam razmišljao. Pa kaže, znaš kako? To što se dešavalo, a da tako kažemo, u ovim sredinama, mada to važi podjednako za sve sredine u kojima se rat vodio, gde su, da kažemo, naši to činili drugima, nije popularno tu gde su naši, pa zbog toga nije bilo broda, a paradoksalno je tamo gde je činjeno, takođe nije bilo interesa da se te priče čuju, jer se tamo smatralo sramotom. Jer su te žene prvo same se povlačile i nisu želele o tome da govore, a onda ih i sredina zapravo praktično prećutno ili izričito terala da beže u ilegalu, jer je to bila sramota za društvo. I tako smo mi ostali na tome da su i nije tu samo ovaj prostor specifičan. Kada uđete u tu priču, kada shvatite šta se dešavalo u Južnoj Americi, po drugim ratištima, vidite da je to vrlo slično, da su svuda ta deca čak dobijala različite nazive, ne znam, vojnički plodovi, kopilat, svakako nešto, ali da sredine apsolutno tu temu nisu nigde želele da ispričaju do kraja. I zato mi je dodatno drago kad danas oni koji pročitaju roman prođu sve to i zahvale se kao hvala vam što ste jednu temu koju ovako niti znamo, niti bi se bavili njom, uopšte doveli na površinu da se o njoj sazna nešto i da se priča i onda ljudi krenu dalje sami da istražuju što je suština. Ovo nije dokument, ovo je fikcija na nečemu što se dogodilo, ali mnogi ljude to povuče da se dalje sami raspitaju šta se zapravo dešavalo. Šta se zapravo dešavalo, da. Interesantno mi je bilo malo pre kad si rekao da thriller ne sme da bude dosadan, jer publika odmah digne ruke, da. Međutim, u raznim tvojim tokovima kojima ide roman, ja moram priznam da si ušao u jedan domen koji je meni lično bio najimpresivniji. Znaš već na šta mislim, jer smo pričali o tome, a to je domen paranormalnog. Znači, u svim dimenzijama koje Nikola ima, on ima i taj jedan, da kažem, trenutak kada uđe u nešto što je vanzemaljsko. On odlazi kod svog mentora
doktora koji je zapravo inspirisan likom jednog stvarnog čoveka, koji je inspirisao i druge pisce, recimo Vuka Draškovića, koji je po njegovom liku napisao Doktor Arona. Pa ajde kad smo već ušli, hoćeš da nam otkriješ možda malo o tom čoveku, nešto više o kome je reč, publici, jer će možda mnogima koji su ulazili, koji su čitali, nije toliko nepoznato ime, koji su čuli za njega i čitali, možda će biti jasno zbog čega on inspirisao i tebe, a i Vuka Draškovića isto vreme. Ali na različiti način. Ali na potpuno različite načine, da. Vuk Neću Drašković je imao sasvim... Ali, da, stariji čitaoci će se možda setiti tog imena, ali drago mi na par mesta gde smo bili prilazili su mi ljudi koji su pitali da li je doktor iz romana, zapravo doktor Papić, doktor Veselin Savić, i njima sam otkrivao da jeste, evo sada vama ovde otkrivam, to je jedini lik koji je gotovo u potpunosti, da tako kažemo, prenet. Doktor Veselin Savić, možda neko i zna, većina uglavnom, ne, ali on nije bio, to su 70. 80. godine, da, ali nije tad još bilo interneta, nije bilo ovako mas medija, da jeste, ja verujem da bi on bio jako poznati širim narodnim masama, bio jedan, da, pre svega je izuzetan stručnjak, izuzetno cenjen stručnjak, neuropsihijatar, ali i jedna jako ekscentrična ličnost. Živeo je poslednje decenije svog života u stanu preko puta hrama Svetog Save na Vračaru u Krušedolskoj ulici i taj stan je bukvalno bila pozornica svega što je nešto značilo 70. i 80. godina u Beogradu. Ja sam imao tu privilegiju da je pokojni otac sa njim sarađivao u medicinskim tim nekim eksperimentima koji su radili i onda me on povremeno slao kod njega. Ja tad pojma nisam imao ko su te čike, pola njih, kasnije ću tek saznavati, ali u svakom slučaju u njegovom su se domu mogli ste sretiti, ali na dnevnoj bazi sve, od patrijarha Germana do Dobrice Ćosića, Vuka Draškovića, Bore Jovića, kogod je nešto bio negde, i oni su svi dolazili kod Veselina Savića, što meni nikad nije bilo jasno, i gledali ga kao nekog prvosveštenika kulta i pred njim bili potpuno neverovatno ponizni. To je totalno interesantno. On je definitivno neopisiv a zašto je on bitan za priču? Zato što je, makar na mene, naravno, ali očigledno ne samo na mene, pomenuo si Vuka i mnogi drugi, ostavio jedan neverovatan uticaj, jer on je to nadrealno, nadnaravno smatrao i u svojim učenjima potpuno sastavnim delom života. I ja sam od malih nogu od njega zapravo, kako vam kažem, ja sam se čudio kasnije, išao sam u tipičnu socijalističku školu, kad su nas učili o razdvojenosti materije i duha, meni je to bilo kao, okej, ali kao Vesko priča drugačije, ali srećom nisam tada izletao toga. Međutim, to je negde ostalo duboko u meni, uverenje da te tako jasne razdvojenosti nema, naravno, posle sam sam učio, ali on ovde Nikoli je stvarni mentor, on se pojavljuje samo u toj jednoj sceni kada pokušava da kod njega otvori neke dimenzije za koje on vidi da Nikola ima, ali Nikola ih još nije svestan. I to je meni bilo interesantno šta znači kada neko drugi vidi da mi možemo dalje, a mi sami tada još uvek to ne znamo, ne vidimo ili kao što smo rekli sami sebe kočimo i kažemo ne možeš ti to, ne idi tamo, pašćeš, nećeš proći i tako da. On je pravi njegov mentor, on ga vidi iz druge situacije i pokušava da mu otvori put na jedan način koga se on još uvek odriče. Dobro, kako vidjet ćete u romanu. Dobro, ja naravno imam još puno pitanja, ja ću vam prepustiti malo reč. Evo dok vi smislite pitanja, da čujemo još jedan vrlo kratak deo, taman da vi smislite šta ćete iz svega ovoga što smo ovde rekli da pitate Mišu Majića. Izvolite. Trenutke najdublje osame provodio je na očevom grobu. I još od fakultetskih dana, pred svaki važni ispit, dolazio bi u rozarijum novog groblja i tu, na klupi ispod velike žalosne vrbe, ostajao satima razgovarajući sa njim. Imao je osjećaj da u tim prilikama sa Đorđem priča o svemu što je ostalo neizrečeno tog 23. maja 1977. godine, kada su ga majka i on, tada 8-godišnji dečak, zatekli u lok krvi na parketu.
nikada mu nije oprostio. Ipak, kako su godine odmicale, imao je osjećaj da sve bolje razume čoveka kojeg zapravo nije ni upoznao. Cenjeni profesor ustavnog prava, dr. Đorđe Bobić, nije izdržao kada mu je, kao glasnom protivniku ustavnih amandmana, režiran disciplinski postupak u kojem je predstavljeno da je od studenata primao novac i druge časti za ocene na ispitu. Iako su svi na pravnom fakultetu znali da je lažno optužen i da je isključivi cilj akcije bilo njegovo sramoćenje i proterivanje sa katedre, niko se nije pobunio. Đorđe je pak bio suviše slab da im se suprotstavi sam. Umjesto toga, odabrao je ono što je u tom trenutku smatrao manjim zlom za sebe. Za Nikolu odabrao je put večitog bola, tableta, migrena i životne nesigurnosti. Pa ipak, otac koji ga je prerano napustio, nikada mu kao tih dana nije bio blizak. Čudni su putevi nas koji nas spajaju i razdvajaju. Gotovo 40 godina kasnije koračao je u njegovim cipelama. Optužen za nešto što nije učinio, osramoćen tvrdnjom da je osoba kakvih se gnušao. U očevoj i sopstvenoj sudbini, u tim trenucima, pod žalosnom vrbom na kamenoj klupi, pronalazio je ranije neuočene obrasce. Još manje od poslovnih interesovali su ga privatni susreti. Inače, brojne socijalne kontakte sveo je na kratku, iznuđenu posetu Zvonku Pažinu. Želeći da proslavi uspeh u odbrani sina, Zvonko je upriličio svečani ručak u dvorištu male prizemne kuće u Tomazeovoj ulici na Dušanovcu. Za Nikolu je bilo rezervisano počasno mesto za skromno pripremljenom trpezom koju je domaćin postavio ispod krošnje velike bukve. Dragan je bio vidno raspoložen dok je gostima predstavljao Nikolu kao čoveka koji mu je pomogao da se odbrani od zla koje su želeli da mu učine. Istovremeno, sa neskrivenim ponosom, podsjetio je Nikolu da mu je prilikom prvog susreta obećao da ga neće razočarati. Brojne komšije koje je starac pozvao na svečanost želele su da upoznaju glasovitog advokata Bobića, da mu stisnu ruku i da od njega čuju kako je uspeo da dokaže ono što su oni od početka znali. Većina njih sa uzbuđenjem je govorila kako je razočarana pisanjem štampe i emisijama koje su od prvog trenutka navijale da Dragan pošto poto bude poslat na robiju. Uprkos hajci koja je protiv njega vođena, Nikola je bio njihov heroj, koji je uz sve to udostojio prisustva, dolazeći među njih u skromni dušanovački kvart. I onda se, kako to inače biva, u seriji loših vesti koje nikad ne idu same, pojavila i ona najlošija. Zvonkova komšinica koja je otišla u obližnju pečenjeru Poroštilj, vratila se sa mesom, ali i sa informacijom da su na prvom programu prenijeli ekskluzivnu vest. Prema pisanju istražitelja, Nikola je od početka postupka predstavljao ubačenog trojanskog konja. Neimenovani dobro obavešteni izvor na koji se portal pozvao, pojasnio je da je njegovo angažovanje zapravo obezbedila tužilja Ana Basta kako bi, uz pomoć dugogodišnjeg prijatelja, lakše dokazala montiranu Pažinovu krivicu i prikrila prave izvršioce. U trenu, umjesto u tanjire, svi prisutni izurili su kroz prozor Zvonkove kuće u hitno uključeni televizor u dnevnom boravku. Da li se istorija ponavlja, zapitala se maliciozna novinarka, podsjećajući gledaoce na postupak koji je pre 40 godina vođen protiv profesora Bobića. Na telefonu, koji je u šoku jedva pronašao u torbi, posmatrao je nekoliko desetina propuštenih poziva i poruka. Lešinari iz novinskih kuća tražili su komentar na najnovije optužbe, koje su se na njegovo izmučeno telo srušile kao kiša kamenica razularene svetine. Iako ni najnovija informacija o Nikolinom zavereništvu nije uspela da poremeti slavljeničko raspoloženje u Pažinovom dvorištu, pa ni uverenje prisutnih da je reč o još jednom novinarskom spinu, Nikola je znao da vest koja je preneta nije bila lažna. Prenela ju je žena kojoj je otkrio tajnu. Istina je da je trebalo da bude Trojanac. Iako ljudi koji su ga okruživali zato nisu znali, zato je znao on. Kao nikada do tada osjećao je neizdrživ nagrizajući stid. Nespreman da dalje statira u predstavi koja mu nije pripadala, zahvalio je prisutnima na gostoprimstvu i u magnovenju se uputio ka kapiji. Nemojte ovo uzimati k srcu, reče mu na rastanku Draganu uz čvrsti stisak ruke. Barem ja znam pravu istinu o tome ko vas je angažovao i koliko sam to želeo. Umjesto da mu pomognu, njegove reči ga dodatno poraziše.
ostavši bez odgovora, klimnu glavom, mahnu zvon i pobežem iz ulicu. Posljednji u nizu udaraca i najpodmukliji od njih zadobio je od žene u koju je imao poverenja. Na telefonu je video da su agencije pod oznakom ekskluzivno prenele tekst potpisan Bojaninim inicijalima. Bojana je sad mogla da bude u potpunosti sigurna u to da je slučaj ubistva u Radomira Kovača od početka bio izrežiran i da je on u tom režiranju igrao značajnu ulogu. Bila je to kap za koju u prepunoj čaši više nije bilo mesta. Hvala vam još jednom na divnom čitanju. Izvolite sad sa pitanjem, izvolite. Čitanje divno. Molim? Hvala. Hvala, da. Ja prvo moram da vam se zahvalim što ste došli, a onda moram da kažem da ste dobro rekli da budete studije, a da ovdje publice. To je prvo.